Prema tome, znači ova godina će nam biti jako, jako teška. Što me tiče, ja sam baš zbog te situacije što je skup, ja sam ovih dana građanima, svaki građanin Zemuna koji ima nižu cenu od 20.000 može kod mene slobodno da dođe gratis kilo paradajza. Jer ne mogu da shvatim kad mi žena dođe i kaže pa ja ne mogu da kupim paradajz kad mi je 16.000 penzija. Svaka građanka i građanin koji ima ispod 20.000 ja ću mu pokloniti gratis kilo paradajza. Šta drugo da vam kažem? Izvolite kilo paradajza odmah za vas. Odmah, evo, kiso, slobodno. Evo. Odmah uzmite, evo gospođa zna, evo rekli smo i ja sam vašu muku. Kako na vas utiče ova drastična porast cene paradajza? Pa kako bi uticalo, vidite i sami da ljudi nemaju. Upravo smo govorili da su do 160 dinara. Pa znam, ko može kupi, ko ne može, ne može. Ali u tome jeste, evo vidite, evo gospođa, ja nisam lagao kad sam rekao i sa od srca vam dajem i svima građanima sa 16, ona je rekla žena koliko im izvolite. Nemojte sad, nemojte to da radite. Ako smo tako rekli i svima, to i za vas važi. Ja kao što vidite, u matematiku se dobro razumem. Nisam slučajno uspeo da napravim da Srbija u zdravstvenom sistemu bude ispred 14 zemalja Evropske unije. Bila je poslednja, nije bila ni kvalifikovana u tih prvih 35 zemalja. Nismo slučajno od poslednje zemlje u Evropi po stopi rasta došli do prve zemlje po stopi rasta. Nismo slučajno došli dotle da sa 25,9% stope nezaposlenosti 2012. sada imamo rekordno nisku nezaposlenost na 7,3%, da prosečna plata u Beogradu bude 630 evra, ne bruto, već neto. Svaki građanin Zemuna koji ima nižu cenu od 20.000 može kod mene slobodno da dođe gratis kilo paradajza. Jer ne mogu da shvatim kad mi žena dođe i kaže pa ja ne mogu da kupim paradajz kad mi je 16.000 penzija. Svaka građanka i građanin koji ima ispod 20.000, ja ću mu pokloniti gratis kilo paradajza. Šta drugo da vam kažem?